želiš pripremiti najbolji roštilj. U Kauflandu dobiješ sve što ti treba i 100 puta više. Pokaži svima tko je kralj užarenih rešetki. Uzmi stvar u svoje ruke. Dodaj novi trik. Začini po svom i ostavi sve gladuše bez daha. Ako je netko gospodin grill, onda si to ti. Kaufland, biraj najbolje za sebe.